Meni je ovo drago i čuti i vidjeti, ovaj, niste posrnuli, niste ne. Se nema predali, problem. Niste otišli u onaj očaj ili nešto, depresiju, neku... Ne, nismo ni sekunde. Hvala Bogu. Ja sam se bojala samo da on u bolnici dok je bio, da ne bi poludio. A dobro, te traume, su te, znaš. I samo sam utuvla u glavu mu, invalidka si. Ja ću tebe sjest predati i napitati. A kad si lud, ja tebe po njima ne mogu ganjati. Nemoj mi poludit, ostani taki kakvi jesi i neće biti problema. I on je stvarno trudio se, kaže, čujem tamo pomagaju, boli. A on sve slušalice u uši i sve uključi u čevinu i to slušao. Propatiš u životu. Borba svaki dan. I konačno se skrasiš uz voljenu osobu i tek te onda snađu problemi. Tako bi se ukratko mogla opisati situacija u kojoj se našla porodica Mešanović iz Zelinje Donje kod Gradačca. Ipak, postoji još nešto što se može pronaći na ovoj našoj planeti, to samo kod nas, kod ljudske vrste. Može se pronaći i vjera i nada. A to je i održalo moje današnje sagovornike Sabahetu i Muju, koji su svako na svoj način prošli muke i tegobe, zbog koji bi mnogi klonuli duhom, predali se od daljnjeg života i rastali bi se sa dušom. Mujo to nije uradio, čak što više on se nakon teške nesreće toliko dobro rehabilitirao da je postao primjer mnogim zdravim i čitavim ljudima. A njegova sabaheta ni ona nije klonula ni duhom ni snagom, već je, kako kaže, počela raditi stvari i poslove, kako i svoje, tako i mujne, i one za koje nikada nije ni sanjala da će u životu raditi. U početku je, kako kažu, sve bilo iz muke i moranja, a danas sve to rade sa pjesmom i odmaranjem duše. Šadi, drago mi je. Muja. Muja, da. Mujo i Sabaheta. Mujo i Sabaheta, da. Mešanović. Mešanović, da. Dobro vam se ja dočekam motika. I, pa da ja idem u auto nazad. Ne. A, nije motika za tjeranje. Ne. Sabaheta. Šadi, drago mi. Kako ste, dobro? Pa evo ja mogu reći, ne da Bože gori. Znači, da. Uvijek je dobro dok se... Uvijek pravi zadovoljan s onim što je. Da. Ja. Znači, evo, nađo vas. Ali, hoćemo ovaj sad za početak odati gdje sam. U Zeljini Dvornjoj. Dobro. Mešća potok, tako. To smo evo uspjeli ono, na početku, ali da dočaramo, evo. Ja, znači, Mešća potok. Opština, grad, Gradačac. Da. Nije meni nepoznato, moram priznati. Da. Radili smo mi ovdje priča i priča. Da. Da. Samo što je malo ulica. Evo, druga ulica, drugo mjesto. Ja. I kad sam skrenuo, moram priznati, vozim se, pa dokle ću, rekao, baš. Rekao. Nisam ni znao koliko kuća ima na ovu stranu. Pa nema puno kuća, ali znaš šta, ja volim što nema. Da? Mirnio sam. Rahatluk? Ja. Rahatluk. Kad si rahat, zaključaj, lezi, niko te ne dira, niko te ne budi, niko da. Te ne. Jes malo ovdje, hoćeš nešto raditi, zađu, radi koliko moreš. Tišina je najbitnija. Stoni se opet, znaš? Da. Nema ti niko smetat, nema ti niko. Ko će ti doći, nazvat će te pa će ti doći. Zato ko vas radite? Pa malo čistim, nije još u vrijeme, ali eto, rekao da mi je bar ovo, koliko toliko, za cvijeće, za ruže, za kalene. Bio je lijep dan, krenuo, nešto se preokrenuo, rekao, je, Bože, da. A bio sam se radovao. Da ne bi kiša, ja sam se bojala isto. Da. Ba dobro, to je vrijeme već. Ona, pa ja sad je vrijeme da... Bliži krem, se. To ne moram ništa raditi, posijem kompir i luk. A sad je, evo vrijeme. Pa pripremila sam i redove napravila i sve, ja. Samo da pomećem i da zagrlim. Što se tiče kompira, a luk još nisam pripremila. Ma, a već je narod posijao, vidio pa sam već. Pa posijao, pa već planirao će i šta će. Lijehe su gotove. Ja. Ali ja nemam svoje zemlje, znaš, a? Toliko. Pa da ja mogu planirati, eto uću. Naš. Ovo je ovdje što imate, evo, jel? Ovo je sve što imamo. Okućnica. Ugrad, morate poći vamo pa da vidite. Može. Šta imamo. Sabaheta, moram priznati. I pohvalili su vas, a tako smo i mi dobili ovaj poziv. Da vas obiđem, kažu, vrijedni ste. Pa drago mi je ko je to rekao. Pa vidite, vi znate da mi nismo prvi put u Zelinji, ja. U Jelovcu selu, već imamo i prijatelja. Pa pratimo mi vas. Tako, već ima ljudi, znači, koji nas znaju, koji smo kontaktirali, koji su nam malo isto
rekli za vas ono što jeste. Da. A prije nego što nastavimo ovu, pa kako ćemo nazvati, turneju vaše avlije, vaše bašte i svega. Ono za što smo mi došli je najviše iz razloga da pokažemo kako ljudi uprkos problema, tragediji, nesreći, šta sve čovjek doživi, kaže pa preživi, nastavlja funkcionisati. Ne, ne predaje se u životu, tako kako je. Kaže, kada klone duhom. Brak, da. Ekstra, život. Ekstra. Da se ne urekne. Da se ne urekne. Da se zalobu. Ja, i da ne, hoće biti kao što sam ja ono rekao, ne daj Bože gore. Ja. Jer uvijek, kažu, može biti. Ja, može biti uvijek gore, ali ne daj Bože to. Da. Hvala Bogu. Ostalo je na o tome, pa... E, a evo, moramo sad malo se dotaknuti na tome, ostalo, na čemu. Pa ćemo reći, kazati. Reći. Vi ste zajedno već koliko godina? Mi smo šesta godina, kako šesta, smo zajedno. Šesta godina, da. Djeca? Imam ja svoju djecu, on nema svoji. Dobro, znači to je nešto što je ono... Ja. Ali evo, našli ste se, kažete, i super sve... Život? Sve ekstra, ne mora biti bolji. Mujo, pravo ime Mujo, pravo, nije skraćenica, ne, ne, Mustafa, pravo, nešto, Mujo, dobro, Mujo, evo da, da malo pojasnim. Mujo nam je doživio jednu... Pa hajmo nešto tako reći, ću veliku nesreću. Nesreću. To što vidite. Nažalost. Nažalost, što da. Kaže, dogodilo se to što se dogodilo. To je bilo u toj firmi gdje sam radio. Znaš kako, nepažnja. Nepažnja, brzina i tako da se dogodilo to što se dogodilo. Na čemu tačno mu je? Šta je? A, kalibar presa, to je tamo u mojoj firmi, Kalgrad, Kalašnica. Jeste vi još uvijek tu, je? Još uvijek. Da, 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 da. I tako da sam, ovaj, ajde, dogodilo se to što se dogodilo. Ne daj Bože nikome da se ne ponovi. Ne daj Bože nikome, ali prije svega, ovaj, zahvaljujući što je to gazda moj, direktor i sin njegov, što su oni ovaj, tako ovaj, prema meni bili fair i korektni, znači. Toliko su se pobrinuli za mene kao da sam im rođeno, ajde da reknemo dijete. Znači, sve što ti treba i... i nije bilo samo na riječima. Ne. Ne, ne, oni su pomogli da kupimo ovu kuću. Mi smo živjeli gore, vidite onu crvenu kuću ovdje. A, pravo. Evo ova pravo ovdje, ova mala, ova stara. Znaš, dobro. Pravo, pa gore ona crvena, vidite. Dobro, evo postavljam da, da kamera vidi. Ja, e, u onoj kući smo mi živili na spratu. Ali to je uzbrdo, znaš, kad pođeš, poneseš kantu drva. Malo kiše kad padne. Malo kiše, nek pa ne možeš iznijeti. Vreću brašna kupi, crkneš dok izneseš puta do kući. Je li to bilo vaše ili? Pa njegove matere. Pa njegove, moje majke. Ovaj, ona i sad gore živi. Otac je preminuo i tako da se ona ostala. Pa ja, i mi smo onda kad je on to nastradao, njemu je firma pomogla kredit da, da uzme, pa da kupimo ovu kuću. Ovo sada gdje se nalazi? Da, ovo, inače svo ovo imanje smo uzeli. Mislim, ovaj ćošak ovako. Da, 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 to je do ove ograde, jel? Da, ja, ova ograda je tako, međa, to sam ja neki dan zagradila. Pomogli su vam, znači, nakon ne svega samo, toga? I... Ne samo, znači, u kući, nego i financijski, znači, dalo mi što god ti zatreba i koliko god. Znači, nije to bilo... Treba mi, joj ne mogu, samo kaže koliko, to nema stvarno nigdje. Čast. Što se tiče te moje firme, nijedan znači radnik koji je nestradio, to je tako, to su, čovjek radi na građevini, padne, polomi nogu, slomi. Takav direktor. Znači nikoga nije na ulicu izbacio. Znači, još uvijek ste tamo nakon nesreće. Da, da, oni su meni posao. Imate radno mjesto i dalje. Radno mjesto, evidenciju. Isto, plata, isto, ko da radi na presi. Čak plaća veća nego što je bila. Ja. Znači, imam, kad ja hoću ovaj, slobodno, kad mi zatreba ne i sve to, znači, izlazi u susjed, ne mogu reći. To je ta tragedija, evo, nesreća što se desila, ali vaš, ta, opet sreća u toj nesreći. Sreća što sam baš upomeđu te ljude. E sad, moramo priznati, nesreća je se desila, evo, ali to nije razlog što smo mi danas ovdje, nego je razlog što vi imate opet jednu sreću u toj nesreći, vašu sabahetu. Da. Kako se život mijenja u tom trenutku? O, gadno. Kad je on nastradao tu noć, kad sam čula, meni je kao da mi je noge osjeklo motorkom. I ja ne znam što, kako sam samo zavikala, hoću, moram njemu. I odšla sam u Tuzlu i... Aj, dobro. Dobre, hvala Bogu, sve opet. Dobro.
Evo, čuli smo što kaže isto iz njegovog ugla tu priču, ne moraš prelaziti kroz nju. Ja. Ali od tog trenutka kako vama život do danas teče? Čuli smo, saznali smo. Zdravlje mi je nikako. Nikakvo. Šećer imam visok. Udaram inzuline. Pijem lijekove. Jel to sve počelo s ovim? Pa imam. Šećer sam imala do 7. Prije? Ja. Da. A od tad kako je na stradu? 24, 20. Nije malo. Ja. Morala je preći na inzuline. Definitivno. Da. Ali dobro je. Dobro, ali, hvala Bogu, dobro je sad. Živa glava. Ja. Živa glava. Sad vam kažem, nisam ja došao, nije Mujo medicinski fenomen, nešto što se ne dešava svakom. Međutim, ono što jeste definitivno za svaku pohvalu je preuzimanje tebe, preuzimanje obaveza mnogih, kako smo čuli, kako si sama jednom govorila. Na tebi je sada mnogo toga. Mujo, postao je sposoban, sama firma ga smatra sposobnim za određene vrste poslova i sve, ali ne može više ono što je nekada moglo. Pa znaš kako, stava dva prsta, to je... Ali opet direktor mu je rekao, a Mujo viče, ti men više posla uradiš nego neko sa 10 prsta. Sa ta dva prsta si više vredniji nego neko sa 10. Da, moj direktor je zadovoljan. On i sad vozi frezu. Mi imamo frezu. Da. On vozi frezu. Evo, baš sad planiramo da natovarimo đubreta na frezu i da očeramo tamo gdje ćemo sijat kompir. Pa da sipam u redove. Znaš. Pa ću onda sutra otići kad on dođe s posla, onda ću sutra otići sam poredat klice i zagrnut. To su opet stvari koje može pomoći. Ja, može, ja. Moram odvući nešto, dovući, šta god treba, znaš li. Ovako, pri pomoći nekad, on uzme nekad bi kopao, hoće kopati, ne mreš ti kopati sa prsta. Pa ne mogu, ja nisam naučio. On je naučio ljevak, sve. Ne. A sada je lijeva ruka postala... Sad je sve lijevo. Pa, jede lijevo mi se. Ovo, recimo, prije ove nesreće sam imao nesreću tu koju sam sa sjekirom ovaj prst. Ošte ti je još davno prije toga. Prešeku? Prije na deve do ono. Prije nešto nego što će nesreće dovede. Prije... Pa je li ta povreda dovela možda do ove nesreće? Ne, nije. Tu ja sam normalno radio, recimo što sam ja dešnjak, ja sam normalno radio. A, da. I tako da je se ta nepažnja, brzina i to. Da. Znači... Kažete, evo došli ste, dobili ste i ovu, možemo reći, na neki način vid pomoći i podrške i mnogi ljudi i sve. Radi se, uzgaja se, sije se. Jel se držiš taj ovako još? Od... Ne. Niste to probali stoka? Evo tu sam stavila malo kompira. Malo kokoši ima. Rano, malo luka. Kokoši, neki zanimaci. Ovdje plastenik imam i njega ću, planiram posijat. Imam tamo isto pred kućom, malo tamo paprika stavim, patlidžana. Kokoš je to držim. Šta ću? Da. Sad da nabavim, imam ja eto štalo. Da nabavim kravu. Pa spomenuli ste stanjak, zato sam pitao da li ste planirali šta. Bila je ovdje od komšije nam krava. Bila prije nego što smo mi kupili kuću, bila 2-3 godine. Pa onda i kad smo mi kupili, sad je do nekako do jesenas bila tu. I onda oni su dole napravili sebi štalu i odveli kravu. E sad, ja imam sad, na primjer, mogu, imam gdje držati 4 krave da ovdje, znaš. Da. Ali, odakle je sijeno, odakle je, znaš, sve to valja za Marko kupiti. Ne mreš ti sad, ako nemaš svoga da nakosiš, jer evo, dokle je moje, evo, žica, kud sam stavila ovu žicu, dotle je moje i tamo, prema putu. Svata ovo svojim rukama radila? Ja. Ogradu i... Ja. Koče i... Jedino čovjek što mi je jedan nasjekao kolje. U šumi na oboru. Da. I dočerali tu frezom, ja zatesala, pa udarala, zategla žica. Nikad u životu to nisi radila prije? Pa, neke stvari jesam, a... Znaš. A evo. Pa mi sad baš i nije toliko neobično. Da, strano i nepoznato je. Ja, ali eto sad moraš pa... Možda zakon nije. Ja. Možda zakon nije, tačno. Znaš, ne možeš... Ja. Ne možeš ti... Recimo, imaš ti plaću, a i sad, recimo, ti moraš sve platiti, recimo. Znaš. Sve režije, sve. A ja, ovaki meni je, recimo, svaki dinar potreba. Ja? Znaš, imam ja dobru platu, ne mogu reći. Ali,
A lude na kredite. Ode na kredite. Ovo što ste preselili, ja. Tako? Pa da. Pa ima, ama nam 500 maraka ode na kredite. Otprilike. Ja, i dok platim struju, internet i televiziju, šta ja. Meni ostane? Znaš, ali eto, opet dobro, alhamdulillah. Zato ste se odlučili i na ovo, jel? Ja, ja. Uzgoj svoga. Ja, pa koliko ja. God, koliko god naše, znaš. Da. Koliko god moje, neći ću selo tražiti, ikad daj mi kilo kompira ili kilo luka. Ja jedno imam od prošle godine još 4 galebe luka. Jedino kompira što mi je pri kraju, ali, onaj, ali imam dovoljno za sebe. Eno, plastenik će se vidjeti. U njega posijem po cijelo ljeto i dajem Prema narodu. Si, za... Ja, da, samo da, sad prefrezat i sadit. Sve uštijano, kreć posu. Smo pitat ko će prefrezat. On. A on će ipak to. Ja. Da, dobro, dobro, dobro. Ja, ja. Da, da, to sam tu specijalno ovaj majstor mi napravio samo kvarčo da mogu ja. Da mi stoji De, ok, ovo, ja ovo će ona vidja freza. Pa to može vidjeti. Prilagodio si je znači. Pa ja, prilagodio svojim rukama da more. On je mislio da ću ja nju prodat odmah. Ali, no kakvi prodat? Meni je nje žao da kaže. To je freza znači koju si imao i prije. Ja. Da, da. Da, da, da. To je njemu, on je to uzeo kad je dobio otpremninu od vojske. I ono stoji... Napravio ti osigurač, ja. Da, napravio i onda ja prišao tam i rukava. Mene kad su vidjeli prvi put da vozim frezu, već znaju recimo, aj ta nesreća kad se dogodila, svi su učudo bili. Da li je ovo moguće da mu je ide s frezom? Evo, sad, sad kad si mi pokazao, sad shvatam da. Kako uspijevaš, a nisam smio ništa reći, nemoguće ili moguće. Eno, vidiš luka. Ostalo je, evo. Od prošle godine. Ono, da. I sad ću otkinut 10 glavica posadit, ono, kad i šumi bocit. Je ovo mašina vaša? Nije, nije ovo. Ovo od gazde je ovo. A nisi je spomljala zato, mislim. Da, da. Ovoga čovjeka smo kupili kuću od njega. Aha. On ima garaže svoje, pa mi hajde kupili. Pa ima i on neka dva kombija, jedna ne smeta. Auto. I, ma ja ne smeta. Ne smeta, šta će mi smeta, šta ima gdje. Hvala Bogu, široka je garaža. Hajde pa nekoga, žao mi da kisnemu, da mu hrđao. Meni je ovo drago i čuti i vidjeti, ovaj, niste posrnuli, niste ne. Se nema predali, ne. Niste otišli u onaj očaj ili nešto, depresiju neku. Ne, nismo ni sekunde. Hvala Bogu. Ja sam se bojala samo da on u bolnici dok je bio, da ne bi poludio. A dobro, te traume, traume su šok. Te, znaš. I samo sam utuvla u glavu mu, invalidka si. Ja ću tebe sjest predati i napitati. A kad si lud, ja tebe po njima ne mogu ganjati. Nemoj mi poludit, ostani taki kakvi jesi i neće biti problema. I on je stvarno trudio se, kaže, čujem tam pomagaju, boli. A on sve slušalice u uši i sve uključi u čevinu i to slušao. Da, vjera me najviše. I, održao. Ja. I onda, vjerovo ili ne vjerovo? Ovaj. Ima dosta ljudi koji se čude što on ne pije više. Znaš, a prije pio. I kaže, što ti ne piješ? Moj, hajba, ali nemoj se praviti, znaš, ovako, onako pio se. Jesam, ono, nisam pio. Kaže on, ja jesam pio. Jesam, ono. Ali u bolnici sam sebe rekao, Allah, dragi, ti mi daj da ozdravim. No, i da ostane ono na što ješ. Ja, nikad više neću kapi popit. Klanjat ću svaki vakat i tako i ostalo. Zadao si se. Ja, jesam, tako dao, i ostalo. Dao sam što postavio kaže. Si se. Jedino što preskoči kad je na poslu, pa ne mora na poslu klanjati. Ali ujutru, nikad, ni jedno jutro nije otišao na poslu bez sabaha, da nije klanio sabah. Prvo sabah. Pronašao si se, znači, u tom trenutku. Ja. I vjeruj se da mi to, ne vraća mi sliku. I kući kad uđe, nesreće. Prvo klanja akšam. Lakše si podnio. Vidio sam dok si prepričao ovo sve. Jesam. Nisi ono imao... Pa vjeruj se. Neko, nešto. Vjeruj se. U glasu nisam imao čuo strah, nisam čuo... Ne, ono, idem ja recimo, ajde, meni je moj doktor, taj Muric, ali meni rekao mu je, idi ti, javljaj se neuropsihijatru. Da. Radi, radi sebe, vi, znaš, jer može, jer on se boji, zna, tom šta je to je nesreća jedna velika, idem ja redovito, nekako to je ovaj, i on mene svaki put ispituje, kako se osjećaš, kako ovo, kako ono, ja njem ispričam, on kaže, bolji si mi, znaš. Na, jer moraš, jer ne znam, ja, može se desiti recimo za godinu da meni dođe naleti, ali hvala Bogu za sad, da vam duvila. To,
Koliko je tačno prošlo? Od, pa dvije godine. Dvije pune godine, jel? Dvije pune godine. Da. Sabata, ti poznaješ mu uvijek prije i poslije. Je li se promijenilo šta, je li uticao na njega? Malo. Malo se primijeti. Nije ono moglo proći, jel tako, bez... Nije moglo proći baš da nikako ne noš. Da. Ali dobro je. Opet, ja sam prezadovoljna. Znaš, kakav je nesreća, a dobro. Dobro je, jer ja nikad sam sebi, kad nešto već hoću, ja kažem, neću to. Zašto da se nerviram? Znaš, i bez obzira kad te neko iznervira, da sam sebi doneseš zaključak, neću, a to da... Ali vidi, život sam došla, nisam vidjela čovjeka, niđe slabo je jedino hođa. Ili, znaš, neko baš koji je stariji pa pobožan. Da, da. Da neće opsovati. Ali evo sa njim, kako sam 6 godina, ja njega još nisam čula da on nešto pođi opsovat, a kamo li da bi opsovat. Sa burli? Nikad. Ne volim to, vjerujem. Ja sam žensko, pa ja drnem iz tom, znaš li. A on će laj, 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 želim smjeriti. Ne, možeš ti psovat, ali ja recimo nećeš me nagovorit. Krivo mu kad ja opsovat. Nema navike, nema. Izbacio sam to što kaže. Onaj, ili nam naletim, znaš, jednostavno udarim se nogom ili nešto, ja opsujem, znaš, a on će, te stani, te sabor, te smjeri se, znaš. A dobro, nisam ja sad, recimo da sam ja neki to veliki vjernik ili kako, ja vjerujem. Nisi zadrt, nisi ne, ono strog, nego si takav, ne, to jednostavno. Što kažem, mogu s tobom sjeti, bez ovo ti pi, recimo, pi pivo, rakiju, ja ću piti sobu. Možemo si našao to. Možemo pričati o svemu. To je najbitnije da čovjek... Jesmo, ti imaš svoju priču, ja imam svoju. Da. Meni to ne smeta. Ti sad... Nađemo se što kažem. Tako. Nisam ovaj neki... Ajmo tamo nešto. Htio sam pitati, mu je ovo Alfa možda? Nije Alfa Romeo. Audi. Htio sam ovo... Radi fleki, on je ispod. Ma malo mi ulje. Moram je... Kaže, ako nema, kaže, ulja ispod nje, nema ni u njoj. Ja. Kako ona pozvala uradila? Pa vidiš li ti sad, evo, ovdako da mi je cvijeć. Dobro, ovo, ovo sad gore, gdje ste bio kad sam dolazio? Da. Tu je bilo ledina, znaš, kamen ispod. On je meni prefrezao sve. I ovo gore. I dole ovo frezao. Sve. Vidi, evo ja malo, evo, koliko sam ovdje s vama. Ne možemo reći, znači da se znamo godinama ili nešto, da. Ali evo, stekao sam dojam i da niste imali ovu sreću sa firmom, s gazdom, sreću, nesreći, mislim da ne bi opet mu sjedio s mirom. Ne, ne bi. I bez posla i bio... On je prije, nego što je u firmi počeo raditi, on je pleo. A ono pruće, ako znaš, korpe. A, korpe, to, dobro, kod da nije pleo ne, baš... Ne, pleo korpe. Pleo korpe, da. I na tome je zarađivo, dok nije počeo u firmi. Kad je počeo onda u firmi raditi, onda više nije to od koja ja razvoj. Već to, hajde, pa. Ne možeš raditi dva posla i to vremena. Malo vam doga imaš. Ali dobro je što kaže, među dobrim ljudima, među taj gazda moj. Definitivno, za svaku nema. Pohvalu. Evo, ovo sam dočerala, hoću staviti za, uzela sve tabliće, pa da stavim malo da ih prehronim. Ovaj stavim, to je tamo što ste nakopali. Ja. Pa malo rekao da ih prehranim. Uzeo sebi jabuku, krušku, akurat imam prepuću. Lijepo vam je lokacija, žubori i potičeći. Da ti budeš kad to izlista prava, kako to lijepo bude. Da, vidiš, ovdje imamo ovu sušnicu. Moram biti kao sušnicu, slobodno. Tolika je. Velika. Ja. Ovdje imam šupu. Koke su isto. Da, koke, to su naše, baš domaće. Mi odhranuli. To sej. To kaže, imaš koje jaje i tako voće. Svaka. Domaće. Pođe. Čekajte da vidimo. Svaka ona čast. Da. To sej. Pođe na. Niste klonuli, niste se predali. Niste. I što je najbitnije. Ne, znaš kako sad, ja kad vidim ljude zdrave, imaju svoje ruke i ovo ono, kaže, ovo se ne može ovako, ovo je nemoguće, znaš, kao krivi državu, ono. Istina je, nije lako udrža, ali moraš se boriti. Kroz život se moraš boriti. Jer ti kad se boriš, onda će te svako pomoći. Znaš, ako vidi, znaš, ti se boriš i ne ide baš, i neko te gleda sa strane i kaže, mogu ti ja pomoći ti.
A ako se ti već predaš i kažeš, ma ne, od tog ništa, sjediš, ništa ne radiš, ne boriš se da zaradiš taj dinar, onda slabo te poće i pomoći. Evo, nije ovo ona nova što je pronijela. Mm-hmm. Jeste ona dvožumna možda, djeluje mi doliko dugo? Ne znam, ne bi rekla. Ne, dugo. Ovo je nova hama nekako. Nova neka. Nova sorta neka. Ja, to su nam nove kvoke. Ovo smo mi piliće sebi, ja prošle godine izlegla. Tri kvočke. Ja, i ostavila sebi 7 koka i roza, a one sam, prodala sam 37 pilića, i 4 roza sebi zaklala, 2 sam davala, jedan davala sestrični, jedan sestri gore. I tako da... Mujo, vi ste odavde, Mujo, tako? Ja, a sad tačno. Odakle ste vi? Ja sam iz Buka. A Buk? Ja. Bio sam danas u Buku. Vidjela sam. Bio sam danas u Buku. Pratimo mi vas ovaj, redovito. Bio sam danas, sam. Evo gore. Znam ja ove... tamo što ste vi snimali onoga Orifa Heveševića i ženu, znam, i još kad sam dijete bila. Težak život, evo. Teško su živjeli uvijek. Težak, nažalost Arif je dobro bolestan. Ja. Teško. Bolestan, nisam ja znala da je bolestan do danas dok nisam vidjela. Djeca se evo trude, sin je počeo nešto raditi malo kod nekoga, kćerka ja. Želi da radi. Ja, pa, ja. Evo, što bi mu rekao... E, tako je treba pomoći. Ja. To su recimo... Nako, oni... U onom mutvaku se pate otkad, i njima baš treba pomoć. Pa vjerovatno će se naći neko koji će kazati, ja. Hajde radi kod mene, plaću ti sve ovo ono. Eto, djete je se našlo nekoga. Ja, Arif više jedno kaže, ne smije roditi. Ne ima Arif, Arif sam srčani, bolesni. Ne može da se kriječi. A brat mu je jedan umru od pluća, Šaban. Eto, vidite. On ima upal pluća i umru. Pa, najgore je bilo kad je njega... Kad je ono bio već invalid i pošao, aj vi će odo makar gljiva tražiti, aj reko. I on je otišao gljiva da traži i tamo i udari u potoku, a namo na jarca. I jaracka počera, on viče, ja se ne mogu braniti na ruku. On pođe da bježi i poleti ovako prema gazdi od tome od jarca. Poletio prema njemu i nogu uvrni. Pa malo ja. I on je nekako došao kući, kasnije čovjek ne mora ustati. Ja vičem, aj doktoru. Neće da iđe dok. Ne volim ja što kažem. I tad sam se prepala. Mujo, šta bi mi da ti padneš na postelju? Kako bi od tebe uzgo snijela i iznijela kući? I onda smo rešili, hajmo kupiti kuću, gdje mora auto pri sama vrata. Pa ja. Eto, tude sam prošle godine nabrala paprika i patlidžana. Da sam napravila zimnicu sebi od toga i plus koliko sam podijelila. Boga mi, posadila s ovog trokuta u pijelu. Ja, evo tu kad gledaš. Posadila paprika ovako do ovde i vamo 4 reda patlidžana. Tamo sam stavila graha onoga čučavca, malo. Dobro si. Iskoristila skoro. Ja. I koliko sam sebi iskoristila toga, a kamoli što sam podijelila, naberem i odnesu nekome dadne. Noš. Sabata, Mujo, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama što ste došli. Hvala i vama što ste došli. Hvala na dobrodošlici. Hajmo kafu. Neka, hvala vam, ja ću dalje za obavezama. A vama želim svako dobro i vas se ponovo opet vidimo. Hvala. Neizmjerno mi je drago što sam upoznao evo, ljude borce. Jakog hvala. Duha koji se nisu predali, znači... Nećemo se nikad predati. Najvećem... Dok me zdravlje služi noge, nećemo se nikad predava. Ni predat. Belaj koji čovjeka može zadesiti. Ako Bog da, dobre, hvala Bogu, istrajat ćemo do kraja. Božjom pomoć. Ja. Moram reći tako i ja. Divim vas se i Mujo svaka ti čast jer evo, svi mi znamo šta je da, ruka da. I ja. To je... Nije to baš jedno. Ubodeš se iglom uprst pa te boli. A kamoli kad ti osjeća ruku. A mi ono imamo... Da je ono njemu osjeklo, mi nego ljudi, satralo. Mi ljudi imamo onaj problem, ne cijenimo mnoge stvari dok ja, ne izgubimo. Ja, to je to. Što a, kaže, znaš kako, dok ne vidiš ne, baš uživo, ali ono priča i sve to, ali što kaže, kad vidiš, ja recimo, šta sam imao, šta sam mogao raditi, ali hvala Bogu, opet ja radim ono što mogu. Posao ja. Imam, radim, zarađujem, borim se. Nemajte, hajmo kao. Neću, hvala vam, stvarno moram, imam obaveza. Mi ćemo da se pozdravimo, ja ću da se zahvalim, Mujo. Hvala.
Nemoj šta zamjeriti. Nema šta. Visok si, moram priznat, visok si, pa, mi, pa kamera mi za čas pobjegne i ostane... Još sam malo otišao gore. Ostane mi, čovjek ne vidi se glava. Moram malo da balansiram među tebe sa vate. Bako ja njemu kad ho trebam staviti store. Aj ba mu joj viče on, pa ja, kolika sam ja visu, pa mu... Njemu ne treba ni... Nije dobro biti ni visu. Aj ba ti si kaže malo viši, možeš ti da buši. A eto, evo, ipak se pokazao i dokazao, upotpunio ste jedno drugo i pomažete i... Slažemo se i razumiješ. Dogovor postoji. Evo šesta godina, nikad jedno nismo drugom rekli, ma nismo rekli tamo se dalje. A kamo da smo jedno na drugo zagalomili, da smo se posvađali. A pogotovo da budemo ljuti, nema šanse. I sigurno se kajete što se niste prije našli. Ho, da sam Bog do, ali eto. Sudbina je naš, ne znamo šta nas čeka. Svašta se im sam predevera, pa dok potrefiš na ono pravo. Evo, drago mi što sam ja potrefio na prave ljude. Hvala. Hvala i vama, nemojte mi šta hati. Nema šta, hvala vama kad ste došli. Samo je žao, mogli smo kahu. Meni je žao što ja nisam prije znao koliko sam puta bio u vašem komšiluku. Pa da, bili ste gore kod Ahmeta. Ma bili smo na svim raznim lokacijama i mjestima. Eto, hvala vam. Evo, drago mi, još jednom ću reći. Sve najbolje, sve samo pohvale mogu sam kazati. Evo, vidit će to i naši gledalci. Ovo je, kako kažu, čovjek i žena bez... Bez ikakvih trzavica, bez ičega, bez problema. Pa dole, bez predavanja. Ja, nema neki predavanja. Neki će to reći, da to je samo naš pred kamerom. Ne, to je, nema ne, to pred kamerom. Nas je, znaš kako pozna, prije kažu. Tako. Kod nas je što na umu, to na drumu. Nema ništa iza plota, što rekao. Što da ja tebi pričam je, pa, jedno, a ovamo se dešava druga. Ti vjeruo ili ne vjeruo, što ti je? Što ne, tako je, tako je. Ja ne mogu nikog natjerati da on povjeruje. Ako će nek vjeruje, ako neće ne mora. Pa ja. A vjeruju sigurno ovi svi što znaju u nas. I vjeruju da je to tako. Pa ovi svi što nas poznaju, i gore kad smo bili, i sve. Ja. Svi nas poznaju, hvala Bogu. Koliko si dugo bio na tom poslu, evo moram, zaboravio sam to pitati prije nesreći. 9 mjeseci. 9 mjeseci pa se dogodilo. Ja. Da. Duše, ja sam već bio pravo ono, krenuo, radio. Dokazan, dokazan u svom poslu. A znaš kako kada će nesreća? Delaj. Znaš, ne pitate. Kaže, ali kako ovo, kako ono? Ne pita. Duša, ti voziš auto, ideš, naspavan si sve i desi se nesreća kad sletio kada. Kako? Ja. E, kaže, ja sam dobro vozio. Tebi je lako, znaš kako ti voziš, ali ne znaš kako ona je odtud vozi. Nesreća, ne znaš, što je to te vreda. Što rekao, u mene u sestre sin viče, pa ja znam kakav budala iđe ovdje, da ne znam kakav je odtud. Ali opet, hvala Bogu što sam ja u takvoj firmi gdje su ljudi ekstra, znači, gazda moj, pa sin njegov, direktor Damir, i svi ono rukovodstvo, tehnički direktor, šefovi i svi. I prije svega kolege, ljudi su me prihvatili, znači, jer ja sam rekao, direktor mene kad je pitao gdje ćeš, hoću do među ljude, gdje sam radio, s njima da se družim. I to mi je isto kao jedna terapija, družimo se, šalimo se, da imam neke obaveze, da ja ne osjećam se da sam zapostavljen. Manje vrijedan i manje... Jeste, nema govora, što se tiče mojih kolega i radnika i svi prihvatili su me. Svaka, svima čast. Nemam riječi za njih. Samo riječi hvale imam. Što kaže, nek to svi čuju. Svi ovi što misle da je to to, evo, ja sam im živi dokaz. Znači, da postoji da je to tako nešto. Da, je to istina, da postoji tako nešto. Da. Nemam šta, što kaže, izmišljat. Ne izmišljam, što kaže, pričam onako kako je. Nema. Kada bojim se samo dragog Boga. Samo drago ga Vlaha se bojim, ali ovo što kažem, što pričam, to je živa istina. Hvala. Nema da ćemo. Hvala i vama kad ste došli. Ja. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.